Pazite sad ovo. 5-3 je rezultat, vode bivše zadrugarke. Ali poslednja igra je najvažnija, najluđa. Koliko nosi bodova? 3 boda nosi. Sada sam znao da nam džabe sve. 3 boda nosi. Igrate u parovima i ova igra se možda čudno zove, ali koja devojka zadnjicom pre naduva balon? Divno. Ona pobeđuje. Imamo 3 para. Gde 2 para ostvare pobedu, taj tim je pobedio. Srećno i vidimo se ovdje. I ova! Luda, novogodišnja specijal emisija, ulazi u finale. Oprobali smo se u različitim stvarima, najluđa je ostavljena za kraj. Dakle, zamolit ću Ivanu i Anu da zauzmu pozicije. Dakle, divna igra. Porodice će biti sretne. Tako je. Dakle, ovo su meni poslali moji dragi gledalci. Oni sve prate širom sveta. Pa normalno, ovo su neke plažne animacije. Igra se u Koreji i Japanu. Dakle, potezima gluteusa, ustajanjem i sedanjem, treba da naduvate balon. Ko je prvo pukne balon, ta je pobedila. Ajde. Da li ste spremne? Ne, ali ajde. Iskidajte, ova igra nosi 3 poena. Ko pobedi u ovoj igri dobija, evo, ja sam rekao ozbiljnu nagradu. Jedno fantastično putovanje za sve 3. Da li ste spremni? Jeme. 3, 4, sad. Brže, brže, sedi, Ana. Brže. Ana, idemo. Bravo, Ivana, odlično. Bravo, Ana. Još malo. Da li imamo do pucanja? Ana, brže, Ana. Bravo. Ja možem da pukne ovo malo! Ja možem da pukne, 100%. Bravo, još malo! Još malo! Ivana, još malo! Ajmo još! Bravo, bravo! Idemo! Jer može da pukne ovo malo! Pa ne može da pukne! Pumpaj, pumpaj! Moram! Pa ne može, može! Može 100%! Ja ne znam da li može pukne ovo malo! Ivana je do kraja stigla! 100% može da pukne! Lazo! Bravo! Može da pukne! Ali mora priznati, Ivana! Više ona naduvala. A to je za pohvalu, ja prihvatim. Super. Svaka čast. Lijepa, dobro je ovo igra, najobičnija. Viš da može da pukne. 1-0 u ovoj partiji, za sad vode sadašnje zadrugarke. Sad čekajte, daću znak. I vodi. Sad su Maja i Marijana u opticaju. Da li ste spremne, devojke? Naravno. 3, 4, sad, kreni. Brže, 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 brže. Brže, Marijana, brže, samo te ponio. Maju, sporije moraš. Ne valja, Maci, sporije moraš. Marijana, brže, Marijana. Ej, kako baš nekoj gledati. Sa strane gledano, idealno. To, to je to. To je to. Brže, Marijana, brže. Marijana, odlično, malo vodi. Brže, Marijana. Brže, Marijana. Još malo, još malo. Izduvajte se, Maja, izduvajte se. Ne brini. Još. Ajde. Ajde. Moram priznati Marijana za nijansu gažana. Bravo, divna igra. Ne, bolja ona, brže. Vidim ja odatak, vidim. Vidim bolu. Ovo je punji balon. Dobro. Dobro, to je to, okej. To pukne. Dobro, stop. Moram za nijansu, ne, ne. Marijana za nijansu je puni balon. Bile ste obične. Znam da nisi odan, ali... Marijana. Mi odzimamo jedan hendike pognjene. Sanja nije odavno ovo radila, pošto je sa amatarom, ali je... Pa dobro, duvala je dušek na plaži, duvala. Ljudi, znači, ovo je bukvalo sad grande finale. Ko pobedi u ovoj poslednjoj igri, ta je pobedio u čitoj emisiji. Da li će to biti sadašnje ili bivše zadrugarke? Odlučuju Dragana i Sanja! Dakle, molim vas, možete bodriti vaše... Da bodrite vaše koleginice. Dragana, srećno. Sanja, srećno. Koja pobedi, taj tim je definitivno pobedio ove večeri. 3, 4, sad! Sanja, ajmo, Sanja, idemo, idemo, Sanja, brzo, Sanja. Ma ne, pogledaj ovu mašinu. A u krvu, pogledaj ovaj kompresor ovamo. Bravo! Nisi ti lud, Dovoviću, nisi lud. Bravo!
lagana, lagana. Kupa da kupa, da lagana. A op. Ajmo još malo. Lagu, lezi. Dragana, pade samo da ga ne prepumpaš. Da li je do balona? Dojede, dojede. Ali, još malo, ajmo još 10 sekundi. Još malo, ajmo još 10 sekundi. Hajde, izdam. Kraj, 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 kraj. Hajde, hajde. Lobi, lobi, lobi. Nije, za malo je Draganin puniji balon, moram priznati Dragana. Ne može, Korać, nema šanse. Svaka čast za trud. Publika gledala više i snimala telefonima. Svi su bodrili. Veliki aplauz za jedan bod. Kad se sve saban sabere. 5-5. Sada 6-5. 5-3 je bilo, dali smo 3 boda. Ali, tako je. Ipak, pošto ste se baš, baš trudile. Šta, želite još nešto? Ne. Vidjet ćemo da podelimo tu nagradu i kada budete bile u mogućnosti, vi ste s polja. Možda neko uđe unutra, nemam pojma, ali ako ste s polja, s polja ste. Možda neko uđe u subotu. Neko je ušao već. Ne znam. Ne znam. Uglavnom, vidjet ćemo da kada svi budete slobodni, kada se završi, da se organizuje to pobedničko putovanje. Jel može tako? Gdje idemo, gdje idemo. Prvoga. Ne znam, to će biti jedno veliko iznenađenje, ali sigurno neka mnogo moćna destinacija. Možda, veliki aplauz za sve. Zaslužili ste, Crna Gora, klasika.